ali nemamo pravo da uništavamo živote većeg broja ljudi nego što je to bilo predviđeno prvobitnim planovima. Ali nemamo pravo da uništavamo živote većeg broja ljudi nego što je to bilo predviđeno prvobitnim planovima. Da uništavamo živote većeg broja ljudi, da uništavamo živote većeg broja ljudi nego što je to bilo predviđeno prvobitnim planovima. A oni koji nasiljem misle da mogu da rešavaju stvari, bit će privedeni k licu pravde. Upozoravam predsednika Republike da se ne igra diktatora, ni tiranina, neka ne preti ni narodom na ulicama, ni bilo čime, neka ne preti šta god da misli da uradi, jer mu to neće proći, nikoga nije uplašio od nas. A oni koji nasiljem misle da mogu da rešavaju stvari, bit će privedeni k licu pravde. Upozoravam predsednika Republike da se ne igra diktatora, ni tiranina, neka ne preti ni narodom na ulicama, ni bilo čime, neka ne preti šta god da misli da uradi, jer mu to neće proći, nikoga nije uplašio od nas.